Dobar dan, poštovani gledalci. Nalazimo se na jednom fenomenalnom mestu. Nalazimo se u Svilajncu, ispred Prirodnjačkog centra, gde ćemo danas obilaziti zapravo istoriju ove planete, odnosno naučit ćemo nešto više o istoriji ove planete. Kao što možda primetite, nalazim se tačno ispod Dugovratog. Saznaću, naravno, unutra kako je pravo ime i koliko je on zapravo visok. Odavde mogu odokativno da kažem da je otprilike nekih 3 do 4 metra. Sigurno, ne znam kako bi se snašao u to vreme, ali to će nam sve bolje objasniti Aleksandar, s kojim ćemo danas popričati. A da ne bih previše dužio, unutra je zaista prelepo, pa da što pre to vidimo i saznamo nešto novo. Dragi gledalci, kao što sam i najavio, danas će naš vodič biti Aleksandar Nešković. Aleksandre, poštovanje veliko. Poštovanje, dobrodošli. Bolje vas našli. Zaista sve prelepo izgleda. Spomenuo sam da sam svašta nešto vidio na internetu, ali da kad se dođe, zapravo još sve mnogo lepše. Za početak, je li tako, došli smo ovde ispred geološki vremen, da. Jel da? Gde ćeš nas ti sproveti, naravno, kroz sve ono što možete naći ovde u muzeju. Ićemo po nekim deonicama kao da je to neka mala minitura, jel tako? Da. S tim što, naravno, vodit ćemo računa samo onim osnovnim stvarima, a na vama je zapravo da 100% obavezno dođete i posetite ovaj izvanredan muzej. E sad, šta nas čeka to ovde u geološkom vremeplovu? Pa, možemo da kažem da je ovo jedna kratka istorija naše planete, gde ćemo obići razna geološka razdoblja koje su se dogodila na našoj planeti i pratit ćemo nastanak i razvoj života na planeti. Odlično. Pa da počnemo od samog početka. Naravno. Može. Vidimo se unutra. Ušli smo da se zapravo pozabavimo onim prvim detaljima vezane za ovu našu planetu Zemlju. Aleksandre, počinjemo arhaik. Tako je. I pojava prvog oblika života na našoj planeti. To su bili stromatoliti, možete ih videti ovde. Tu se nalaze replike kao i originalni fosili stromatolita. I oni su zapravo bili kamenite tvorevine koje su nastale kao posledica životnog ciklusa cijanobakterija. Procenjuje se da su nastali negde pre 3,5 milijarde godina. Skoro nešto. Skoro nešto, da. Skoro. Da, zatim prolazimo preko proterozoika, tu se pojavljaju prvi put višeđelijski organizmi, jednim imenom se nazivaju Ediacara fauna, iako veoma podsećaju na biljke, oni su zapravo svrstani u prve životinje na našoj planeti. Nakon toga, ovde možemo vidjeti koje su se to životinje pojavile u paleozoiku, tu su bile prve životinje koje su bile zaštićene ljušturom, zatim dolazimo do takozvane eksplozije života u paleozoiku, kada se naglo stvaraju mnoge vrste biljaka i životinja, i naravno do pojave prvih riba u okeanima. Kao što primećujete, do sada se sve odigrava pod vodom, zato što još uvek kopno nije postojalo na našoj planeti, ono se tek kasnije u paleozoiku pojavilo, i naravno pojavom kopna se polako i život seli na kopno. Prvo su kopno nastanile biljke, nakon njih i životinje. I ovde je zanimljivo jedna močvarna šuma iz doba paleozoika. Na prvi pogled deluje obično, ali je bila džinovskih razmera, upravo zbog količine kiselnika koji je tada bio u vazduhu. Ovo drveće je za svega nekoliko meseci moglo dostigne visinu do 40 metara, a insekt koji se nalazi na slici naziva se meganeura, mogu da ima raspon krila do 2 metra. I naučnici veruju da danas imamo toliko kiselnika, mi bismo bili visoki negde oko 10 metara u proseku. Dakle, eto, do kiselnika je. Svi mi koji smo niži, zapravo manja kiselnika. Tako je. Da, utiče na to. Da, neverovatno. Možemo zaista da krenemo dalje. Naravno. I ovo je sad već neko kopno, pretpostavljam. Tako je, i to predstavlja jedan polupustinski pejzaž. Naravno, tu je započelo i najveće masovno izumiranje koje je ikada zadesilo našu planetu. Dogodilo se na kraju paleozoika pre 251 milion godina i procenjuje se da je nekih 98% živog sveta tada nestalo sa naše planete. Crni dan za našu planetu, ali obnavljamo se i mi, pa i planeta. Tako je, naravno. Tako je. I evo nas sada u mezozoiku, poznatim kao doba dinosaurusa. Da, rekao sam i spomenuo sam i baš sam i postavili smo pitanje da li su ovi što su leteli i ovi što su bili pod vodom dinosaurusi, rekao si nisu. Tako je, nisu bili dinosaurusi, oni jesu živjeli u doba dinosaurusa, jesu bili rođaci dinosaurusa, ali nisu bili dinosaurusi. Zato što je glavna karakteristika svih dinosaurusa bila ta da su oni hodali po kopnu, to je da su živjeli na kopnu, tako da nisu mogli da žive u vodi, niti su mogli da lete. Da, nisu, znači što kaže, ne može da leti, ali može zimi.
Verovatno su to mogli. E sad, najveća ptica, odnosno pterodaktil, odnosno pterosaurus. Pterosaurus, tako je. Tako, raspon krila 18 metara. 18 metara imao raspon krila Quetzalcoatlus, koji je bio zapravo najveći, a pterodaktil je najpoznatiji pterosaurus, koji je bio nešto manji. Eto, nešto sam naučio pogrešno. ali dobro, idemo dalje, sad ovo je mezozoik. Tako, mezozoik i u mezozoiku, pored dinosaurusa i pored mizavaca, prvi put se pojavljaju ptice na našoj planeti i prvi put se pojavljaju biljke koje su cvetale, nalaze se ovde. Zanimljivo za prvu pticu jeste to da nije ličila na današnje ptice, pretpostavlja se da nije imala perje po telu, već krzno i nije imala kljun. I ono što je odvojilo tadašnjih letećih mizavaca bilo je to da je Archaeopteryx ili prva ptica imala ključnu kost, za razliku od letećih mizavaca, to je učinilo prvom pticom. Ali, nažalost, današnje ptice nisu nastale od Archaeopteryxa, već su nastale od tadašnjih dinosaurusa. I verovali li ne, današnji najbliži rođak dinosaurusa, da budemo precizni, T-rex je kokoška. Eto. I onda smo saznali sledeću činjenicu, to je zapravo da je... Da su ptice zapravo dinosaurusi. Ptice su dinosaurusi. Da. Eto, to je ono što sigurno niste znali. A ovde to se možete vidjeti, naravno, i da je jaje starije od kokoški. Možemo, tako reći. Može i tako, može i tako. Ništa, idemo dalje. Idemo dalje, naravno. Ajmo. Evolucija hominida. Tako. Jel tako? I ovde imamo prvi primer zapravo naših predaka. Tako je. Da. Da. Doduše nisu svi naši preci, zato što su neki bili slepe grane u evoluciji, tako da današnji ljudi nisu nastali od nekih vrsta, ali i njih smo izložili ovde da su zanimljive. I da napomenem, često se pogrešno tumači teorija evolucije, pa ljudi često misle da je čovek nastao od majmuna. Naravno, to nije tačno. Teorija evolucije govori samo o tome kako mi ljudi i majmuni današnji imamo zajedničke pretke od kojih smo i jedni drugi nastali. Ali smo se razdvojili u nekom trenutku. Razdvojili, naravno. Jel' tako? Zato smo mi ljudi, oni majmuni. Tako je. Ima smisla. Da, eto, ovo je za kolegu našeg. Da zna da smo, da smo obe strane povezali. Na osnovu samo skeleta možemo proceniti, jel' tako? Tako je, naravno. Na osnovu oblika lobanje, na osnovu dužine neke kostiju i naravno na osnovu starosti fosila. E sad, koliko su oni, vidim, pričali smo o veličini, koliko su oni dugo zapravo živeli, kao jedinka, tako kao, i koliko su bili visoki, nisu bili baš oni 10 metara? Pa nisu, naravno, sam životni vek je varirao od vrste do vrste, bilo je vrste koje su živjeli 20-30 godina maksimalno, neke su do 40-50 godina, i sama visina je varirala, mogli su da budu visoki svega metar, može i manje, a mogli su onako do metar i po, metar 60. Da, eto, imate priliku da vidite zapravo kako smo nekad neki od nas izgledali, jel da, od to doba. Tako je. Da. Idemo sada... Idemo naravno dalje. Dalje, vraćamo se na dinosaurus. Da. Opet smo među dinosaurusima, odnosno ono što je od njih zapravo ostalo. Da, pre dinosaurusa pomenit ćemo malo morske mizavce. Ovde se nalaze originalne lobanje Mozasaurusa i Plesiosaurusa, dok se iznad nalaze replike skeleta. A ono što je zanimljivo za Plesiosaurusa jeste da oni koji veruju da čudovište Loch Nessa zaista postoji, veruju da je to poslednji preživjeli Plesiosaurus. Da, i na slici liči stvarno na čudovište iz Loch Nessa, odnosno na Plesiosaurusa. Eto, da. Znaju da je Plesiosaurus većina čudovište iz Loch Nessa. Pa ovi koji veruju da Nessa stvarno postoji, oni kažu da je to zapravo Plesiosaurus. Da, možda se on zapravo sve vreme krio i da se plezio. Je bio zonu, nisam je našli. Da, moguće. I zato je Plesiosaurus. Da. Možemo polako da krenemo i sa dinosaurusima. Može. Ono što je zanimljivo ovde, iza nas nalazi se replika skeleta Diplodokusa. Tog dinosaurusa imamo ispred muzeja i u Dinoparku. I ono što je zanimljivo ovde jeste da je ovo zapravo replika mladunčeta Diplodokusa koja je stara svega 11 meseci. Tako da možemo da kažemo beba dinosaurusa. Mala beba. Mala beba, da. Mala beba od par metara. I koliko je, recimo, veliki? Odrasla jedinka mogla dostigne dužinu i do 30 metara, recimo. 30 metara. Da. Eto, malo, što kaže da istrčim na 100 metara, on zakorači. Tako je. On zakorači. Da. Tamo ćemo vidjeti, moći ćemo da vidimo i zapravo napolju Dinoparku celu. Da, naravno. Tamo se nalazi odrasla jedinka. Thank you.